Mi smo eto danas imali neku ideju da sa našim odbornicima obiđemo radove na bazenu, da se i oni sami uvere i vide dokle smo stigli, šta se sve radi ovde. Ipak se radi o najvećem javnom objektu u gradu, koji ima nekde oko 8000 metara kvadratnih i ono što ste mogli da vidite, tehničku etažu, jedan jako komplikovan i složen sistem koji je neophodan za rad ovog objekta. Ipak se radi ovde o objektu u kome će boraviti ljudi, deca i tako dalje, a radi se i sa materijalima koje su opasne kao što je hlor i sve mora da bude na jednom jako visokom nivou. Što se tiče same tehnologije i samog ovog sistema, ovo je jedan od najsavremenijih objekata na Balkanu. Radi se o Mirta sistemu samog bazena i radi se o Siemensovoj opremi koja je ovde ugrađena. Nama sada u narednom periodu ostaje da dovršimo u građevinskom smislu neke radove koji se tiču pre svega završetka radova na fasadi, ugradnja lifta i još nekih prozora, tako da smo negde procentualno gledano na 97% završetka radova koji će se u narednih mesec dana svakako završiti, a nadalje nas čeka još jedna procedura jako bitna za samo puštanje objekta u rad. Pre svega neophodno je da napravimo primopredaju objekta sa ministarstvom sa kojima smo zajedno gradili objekat po sistemu pola-pola. Neophodno je da formiramo komisiju za tehnički prijem, da dobijemo upotrebnu dozvolu, ipak tu daju saglasnost kako tehnička lica, tako i protivpožarna policija. I to je neki period u kojem računamo da sve ove procedure koje su neophodne završimo i da nakon dobijenja upotrebne dozvole pustimo objekat u rad. Što se naš tip nas tiče, bazen će biti pun vodom negde krajem maja meseca i u tom nekom periodu izvršit ćemo probni rad. Znači, dogrevanje vode i kontrolu rada svih sistema koje jeste obaveza izvođača radova, iako u tom periodu nešto ne bude u redu, oni će morati naravno o svom trošku i da završi.